Dobrodošli u šou Žene. A žene su Maja Vol, Irina Radović, Nataša Ristić, Marija Kilibarda, Ivana Zarić. Da, svi mi živimo u jednom etnički mešovitom društvu. Na svakom koraku srećemo pripadnike drugih nacionalnosti, veroispovesti. Međusobno sarađujemo, družimo se. Ali kada se ta verska i nacionalna različitost vidi, skloni smo tome da reagujemo oprezno, nameću nam se mnoga pitanja. Često ne znamo šta da radimo. Takva je situacija sa ženama, na primjer, u Srbiji koje nose hidžab i burku. Toliko toga nas interesuje. Zašto to rade? Kako se osjećaju? Da li je to njihov izbor i kako utiče na svakodnevni život? O ovome ćemo danas razgovarati sa Nosretom Hudović i Senadom Leković, a i vi se možete uključiti u razgovor putem Twittera. Šaljite nam pitanje i komentare na @zeneprva. To što ti nosiš danas je? To je hidžab. To je hidžab. Da, to je original, inače svadbeni hidžab iz Emirata, kupljen u Alajnu i do danas ga nisam obukla i hvala vam na prilici da sam mogla da obučem ovo. Čini svadbeni, ili to nešto nagoveštava ili... Pa možeš i kod tašta da budeš na svadbi. A, dobro. Jel tako i kod svekrva? Moram ti reći, kad sam te videla, da sam se zapitala prosto da li je prikladno i da li se to dešava da neko nosi obeležje druge vere, pošto prosto to nisam nešto viđala u životu. To je potpuno okej, jel? Sasvim je okej, to je znak poštovanja. Znači, vi kad idete i putujete u arapske zemlje, vi dobijete uputstvo kako da budete obučeni. Ja imam istina tu želju da obučem sve, jer mislim kada obučem ovako, onda mogu da se osetim kao ta žena. Ja imam i japanski kimono, imam i indijski sari, imam i ovaj hidžab i, nažalost, kad se oblačim, gde ovako možete u Beogradu da se obučete? Na nekoj premijeri da vas gledaju kao frik ili da pomislite da je maskenbal. A ja mislim da su to vrlo ženstvene stvari i da prosto moje istraživanje ženstvenosti svetske polazi od odeće. Jer kad obučeš se, onda, recimo, kad sam bila duže vremena u ovome, otkrije mi se ruka i imam osjećaj da sam gola. I onda ih zaista razumem kada dugo vremena provedu pokrivene, da je to jedna vrsta zaštite. Tako da prosto je to stvar eksperimenta i ogleda. I poštovanje. Nadam se da ovo što mi izgledamo kao što uvek što izgledamo nije nepoštovanje. Da nije, to mi je jako bitno. Prosto ovo i ja sam Maja Volk. Moje jedino uputstvo je bilo kada sam posjećivala istočne zemlje, samo nemoj da ti vide tabane, jer mi, aj sad sam u haljini, ne mogu da pokazujem, ali uglavnom sedim ovako. I onda se vide, da. Tabani ne smeju, to je nepoštovanje. To nije u zapadnoj kulturi dobro da se vide. Ali, na primjer, ovo je čak nekulturno. I možda na početku da kažemo kako smo uopšte došli na ideju da radimo ovu temu, mada smo mi žene poznate po tome da rušimo tabue, otvaramo razne teme. Prošlog avgusta Mara i ja smo radile jedan divan festival u Novom Pazaru i tada smo upoznali jednu od naših gošći koja će tu biti danas. Sedele smo onako spontano, pile kafu i pitala smo je sve što nam je palo na pamet. I ona je bila vrlo otvorena da razgovara sa nama, iako ima samo 21 godinu. I vrlo nam je rekla sve svoje stavove o životu, o odnosu sa celim svetom, sa muškarcima, zašto je rešila se pokriti, tako dalje, tako dalje. I mislim da će ovo biti jedna vrlo zanimljiva emisija, jer vrlo su otvorena. Imamo jednu damu koja je malo starija, 67. godište, pa da vidimo kako to iz njenog ugla izgleda. Malo starija od nusve. Kaže se zrelija. Odmah vidimo si natušni pogled, odmah si se izbrnila. Odmah si povukla. Devojčica. Najbolje godine. Pa ćemo na reklame? Može. I onda stižu naše gošće.
Mislim da je onako jedna od omiljenih maksima svih nas živi i pusti druge da žive. I mi svi volimo da verujemo da smo vrlo otvoreni prema životu i prema svetu, da smo ljudi bez predrasuda. E, da li je stvarno tako? Danas o tome i o mnogo drugim stvarima razgovaramo sa našim dragim gošćama Nusretom Hudović i Senadom Leković. Pa dobro nam došle. Ona, nismo se videli od avgusta meseca, bar Nusret, Tamara i ja, i leto smo razgovarale vrlo otvoreno o svemu. Nadam se će biti tako i u misiji danas. Nadam se i ja. Biće, naravno. Glavno onako nam je tema žene koje su odlučile da se pokriju. Kada ste vi odlučile, da li ste to... tu tradiciju nasledili od svojih baka. Znam za vas, Senada, to je vrlo interesantno da ste se vi pokrili pre nekih 13 godina, a vaša mama posle toga. Hajde da nam ispričate kako ste došli na tu ideju, uopšte kako ste odlučili i šta vam je mama rekla, šta je nju ponelo da krene za vama? Pa sam čin pokrivanja je jedna finalna faza u jednom interesovanju, većem interesovanju za religijska pravila, za islamska pravila života i ponašanja i samim tim i načina odjevanja. Tako da je to prosto bio taj završni moment tog mog većeg interesovanja, s obzirom da je žena u islamu dužna pokriti se od onog momenta kada nastupa njeno sazrijevanje pa sve do maltene do kraja života. To sam naravno naučila baš od moje majke, ona od svoje majke, dakle ja od moje nane i od moje majke. To je nešto što svi mi, pripadnici islamske vjeroispovijesti, nosimo kao dio sebe, jer smo pripadnici tog kulturnog miljea. I tako da je, kažem to kao finalna, jedan finalni moment, samo to pokrivanje u stvari bilo samo tehničko pitanje, ako mogu tako da se izrazim. I ko je prvi to uradio nije na kraju krajeva ni bitno. Ali eto, ja sam to učinila, nakon toga moja mama i eto tako. Dakle, tu nije bilo nekog mimoilaženja, neke kolizije u stavovima i tako dalje. Nusreta, ti već sa 16 godina, ali tako? Sada imaš 21. Jeste. Pa sa 16 godina je počelo nekako to, kao i kod svakog što počinje, to neko istraživanje kod svega. Tako je počelo i kod mene. Mene je zanimala ta islamska kultura, jer kada pogledamo na svet, drugačija kultura vere, drugačija kultura ljudi koji žive u bilo kojim državama, u bilo kojem gradu. Tako je bilo i kod mene nekako kad sam videla pokrivene žene i ja sam čak možda imala predrasudu i ja sam čak mislila pa dobro, možda im je vruće, pa skidaju ili kad, pa šta rade. Čak nisam ni znala neke običaje koji su bili u skladu sa tim, a to je najbitnije je da imaš neko ponašanje koje je baš u skladu sa hidžabom. Pa sam onda počela to preispitivanje. Šta znači u stvari mahrama? I došla sam do toga, ono, počneš od uputstva za upotrebu. I došla sam do toga da mahrama u stvari znači zaštita. Znači, reč je arapskog porekla, znači zaštita. I onda se grana u mnogo više grana, tipa zaštita mene, zaštita drugih od raznih misli, od raznih dela i tako dalje. S tim što se i taj stid, kao što ste vi na početku rekli, nekako obnavlja. Vi dođete u stanje, on, hajde nosim ja duge rukave, maramu i sve to, i onda malo se povuče rukav, da ga sad... malo se povuče rukav i onda vi, ono, ali to je taj stid koji se javlja vremenom kada vi naviknete da nosite to. I sve to nekako, kroz to istraživanje i svidelo mi se, do te mere da sam došla, pa stani, ko je kreator toga? Ko je izmislio tu kreaciju? Zbog čega mi je dao taj kreator to? I onda sam videla da su samo tu dobre stvari tipa baš upravo iz te zaštite, a onda dalje, jer marama ističe lepotu ponašanja, tu eleganciju kod svake žene koja ima i ističe još mnoge druge stvari koje su stvarno pozitivne. Do toga da kad ja pričam, on mora samo da me sluša i ništa drugo. Da me gleda, šanse ne imam. Iznosim tu neku slobodu svog mišljenja i slobodu svog govora. I tako te stvari kada sam sagledala, zaista mi se svidjelo. I sa 16 godina, ono kad sam došla kući, šta radite, ja idem se pokrijem. Ono je malo bilo,
pa stani, jesi dobro razmislila, polako, jer meni su i mama i mamina mama su bile, to jest pokrivene su, mamina mama više nije tu, ali ono, bile su pokrivene i skroz su u tome, podržavaju me i otac je vernik i svi su nekako u tom duhu, ali opet stani, razmisli malo, ipak ima 16 godina. E ono, ja sam razmislila, rešila sam, to je ipak, ne završavam ja traganje sa tim što ću ja sebe da pokrijem i ono kao svi misle, ja sedim kući i ništa drugo ne radim. Ne, ne završavam ja traganje, ali sam završila taj deo, istraživala sam to, svidelo mi se, prihvatila. Dalje nastavljam. Ja stvarno ne znam. Ništa nije nametnuto, je li tako? To je poenta. Ne, ne, ne. Ali naravno da postoji te stvari. Sad, ja ne mogu da kažem da ne postoji, jer kažem, kultura islama i kultura ljudi, to jest kultura bilo koja veri, kultura bilo koji ljudi je drugačija. Nikako ne može da se kaže, ne znam, islam, naravno, islam, nikako u islamu nema toga, nema prisile, nema ti stvari koje ono moraš da uradiš, sve je nekako kako ti izabereš. Ti biraš da budeš simpatični. Možeš ti sad da izabereš da odustaneš od toga, da se otkriješ? Naravno da mogu, ali to je sve ono, ako si ti istrajniji u tome i ako ti želiš da budeš sve više i više lepši Bogu, sve više i više lepši ljudima, sve više i više bolje i da služiš svojim ljudima, svom narodu onako kako je najbolje, onda zbog čega da biraš da se vraćaš unazad? Dobro, žene imaju milion pitanja. Hoćemo samo pre toga, pošto smo temu najavile i na Twitteru, da pogledamo tweet wall da li ima nekih pitanja ili nekih komentara. Svi ljudi su jednaki. U Srbiji mnogi pripadnici drugih vera nailaze na podsmeh mnogih građana samo zato što ne razumeju različitosti, o tome se ne priča. Treba edukovati i decu da poštuju različitosti, da ne ismevaju decu, pogotovo devojčice druge vere. Naravno, dešavaju se razne stvari stalno. Mi kada, na primjer, vidimo vas, vidimo vaša obeležja. I sad, ja računam da mi stalno komuniciramo s ljudima koji nemaju predrasude, sve se nadam nešto. Ali, ok, ja ih nemam. Ali sigurno imam izvesno neznanje o tome šta dalje treba da radim, jer postoje još razne neke stvari koje određuju vaš način života, vaša pravila, koje meni nisu i nama poznata. Šta, na primjer, eto, mi se upoznamo, šta mi vas ne smemo da pitamo, šta mi vama ne smemo da kažemo, da li postoje mesta, recimo, na koje vi ne možete da idete sa nama? Kada kažete mi se upoznamo, mislite na tu formu privatnog druženja? Da. Pa prosto jedna pokrivena žena ne smije sebi da dozvoli da se kreće možda u kafani, da sedi u kafani. Mada, znate kako, svako za sebe, svako ima neko svoje merilo, neki svoj standard. Ako se pridržavamo islamskih pravila, to ne znači da treba da korigujemo i ponašanje ljudi koji ne pripadaju u tom kulturnom miljeu, daleko od toga. Što se tiče tog intimnog privatnog druženja, mislim da je to sve stvar afiniteta i ličnog poverenja i nikako se tu ne može govoriti o nekim zabranama, odnosno o eventualnim uvredama koje biste mogli da nanesete u ovom slučaju, dakle, konkretno meni, kada bismo se družili u toj nekoj privatnoj sferi, kada bismo kontaktirali. Dakle, i o međusobnom poštovanju. Onoliko koliko je to međusobno poštovanje, poverenje i ta neka pozitivna energija prisutna, toliko se čovjek otvara. Da, ali ja sam odnosno sretila, eto saznala da tebi muškarac ne može da pruži ruku. Ja pričam o ženama. Možda da pruži ruku, nikakav problem. Ali neće dobiti tvoju. To je ostalo mi pitanje bontona i inače. Muškarci ne treba da pružaju prvi ruke damama, da dami je da pristane da li će se rukovati ili ne. Da, to mnogi ne znaju. Ali izvini samo da vama ne smeta, na primjer, što ja nosim kratku suknju sada. Naprotiv. Uopšte vam to ne. Ok. Dobro, znači. Ja se stalno trudim da nađem šta... A to je kratko. A je vam ne smeta što sam ja u hidžabu? Reći ću vam nešto vezano posle za to, veoma je interesantno za sve vas. Mi nismo imali priliku mnogo toga da naučimo naše generacije, zato što su generacije naših roditelja odrastale u vreme kada ispovedanje vere i isticanje nacionalnosti nisu bili naročito popularni. I u vreme kada to nije bilo zabranjeno, oni su već odrasli u nekom drugom, što bi rekli, klinci fazonu. I naprosto ja sam učila svoju porodicu o pravoslavnoj veri, zato što sam ja ušla u nju pre, iako
kako je porodica to držala tradiciju. I mnogi, na primjer, ne znaju da i žene u pravoslavlju ne bi trebalo da ulaze u hram otkrivene glave i da su naše veroispovesti u mnogim stvarima slične. Ali da je to pitanje potpuno ličnog izbora. Ono što mene zanima, meni se čini da žene u islamu više drže do te tradicije nego što su, recimo, predrasude da ih muškarci teraju na pokrivanje, na uzdržanost. Kakav je vaš utisak? Evo, hvala vam. To je za mene veliki kompliment i jedan pozitivan impuls više. Dakle, a rijetko se čuje ovakav jedan utisak. Uglavnom se zauzima neki stav, odnosno shvatanje da tu ima prisile. Zaista jeste tako. Žene su, po mom iskustvu, te koje insistiraju na tome da što više uđu u tu, u taj kulturni milje, da se što više uklope u taj kulturni milje kakav je zamišljen univerzalnim islamskim pravilima. I ja lično ne znam ni jedan slučaj prisile. Ja lično zaista u sredini u kojoj živim... Mada mora da ih ima, sasvim sigurno. Život je, i sve zavisi i od kulturnog miljeja, i od običaja, i od navika, i od zemlje, i od trenutka, i od svega. Tu ima toliko šarolikosti, toliko različitih tumačenja na kraju krajeva onih islamskih principa koji upravo govore i o jednakosti, i koji su protiv sile, koji su protiv nasilja, koji su, dakle... I u situaciji kad je nešto bilo dugo pritiskano, onda možda odskoči i malo jače nego što bi to bila jedna realna mera života. Pa se vrlo često sretnemo sa, ako je dozvoljeno tako reći, preteranim ispoljavanjem. Ja sam imala situaciju da vidim devojčicu koja nema više od 5-6 godina, koja je pokrivena. Sa ocem je bila. Da li je to po pravilima? To je zauzimanje stava, odnosno zauzima se stav. To je preporuka u islamskoj teoriji i kod islamskih učenjaka da deca treba da se navikavaju na taj kulturni milje. Deca treba da se navikavaju. Nisu rijetki slučajevi u Novom Pazaru da deca to sa zadovoljstvom urade i pohađaju školu sa ostalim svojim vršnjacima i prosto navikli su se jedni na druge i to je velika stvar. Ali se slažem sa vama da u svakom slučaju, pošto je islam vera koja propagira put sredine, da treba zaista tražiti mjeru u svemu. Činjenica je da žene treba da se pokrivaju od onog momenta kada počinju da sazrijevaju i onda to i jeste jedan rani period. A u vašoj kući je to? Ja sam videla, izvini Irina, apropo dece i oblačenja, u Dubaju u izlogu barbike sa burkama. E sad, jedno je pitanje, dobro, da kažemo, deca se navikavaju na taj način, kupit će barbiku, ima burka. Ali sama ideja barbike je toliko protivna svemu što je duhovno. Bez obzira da li je u pitanju islam ili hrišćanstvo. I sad, kako sad ta barbika i burka se uklapaju u celu tu priču? Da li bi ti svojom detetu kupila barbiku sa burkom? Ja detetu? Da. Ja. Mislim, ja ne znam ako... Bićeš mama, imaćeš možda devojčicu i vidiš u izlogu barbiku. Ali verovatno, pošto je bila u izlogu, onda je morala da nosi burku kad dođe kuće, onda može da skine burku. Nisam imala barbike. Nije to zato što nisam htjela ili mi je bilo zabranjeno da imam barbike. Ne, nego zato što nisam volela barbike. E sad, kako sve to stoji... A da li bi joj Kena kupila? E, Kena, možda. To je već... Njega treba skinuti. Da, da. To su sve iskušenja strašna. Koliko, kako vi izgledate u vašoj kući? Ko vas može da vidi? Izgledamo... Ono. Drugačije nego sanas. Ne znam da kažeš koji ti je boje kosa. Ne smiješ dobro. Možda razmišljaš o ono. Ja sam razmišljala da vam tražim slike, na primjer, iz vaše osnovne škole, iz perioda kad niste bili pokriveni. Da li to može? Kad dođete, pa samo vi vidite. Ali stvarno, ko može u vašem okruženju da vas vidi? To će najbolje se nada da odgovori. Najbliža rodbina, dakle... Možete valjda znaš ko može da te vidi, čovječe. Da, najbliža rodbina. Roditelji, deca, dakle, tu ubraja se svekar i svekrva. To je jasno pobrojano po tim islamskim pravilima i prijateljice. Prijateljice u kućnoj atmosferi, da. Bez obzira da li su one pokrivene ili ne. A kad zvoni poštar na vrata?
E, pa onda ćemo se pokriti. Onda se pokrije na brzinu. Ne, ili ćemo se mi na brzinu pokriti. Ili otkrivena drugarica. Ja sam imala sreću i zadovoljstvo da upoznam mnoge dame u Pazaru. Mnogi su, kao i Nusreta, vrlo aktivne u nevladinom sektoru. Inače, aktivne. I neke su pokrivene, neke su nepokrivene. Kakav je vaš međusobni odnos? Da li zamerate muslimankama koje nisu pokrivene? Naravno da ne zameramo. Mislim da zameramo ne bi se odazvale danas ovde u ovoj emisiji, pošto ste, kao što vidimo, sasvim ajatke. Da li zamerate muslimankama koje su otkrivene? Naravno da ne. Kao što sam rekla na početku, nema prisile u islamu. Sve je to nekako tvoj lični izbor, da li ćeš to da uradiš ili nećeš da uradiš. Normalna je komunikacija, normalan dijalog. Otvoreni smo skroz na otvoreni. Je li imaš neku baš dobru drugaricu koja nije pokrivena? Imam dosta dobre drugarice koje nisu pokrivene. Nusreta, ti inače imaš dosta kontakata sa Turskom, budući da studiraš u jednom gradu koji, kako se zove, beše grad? Izmit. Da, dobro, to je blizu Istanbula, tako? Pa pričali smo malo čas o različitostima, o tome kako se određene stvari kako su određene stvari drugačije u određenim zemljama. Pa me zanima sa čime si se susrela, na primjer, konkretno u Turskoj, a da ti se dopalo, možda da si usvojila, da si, da kažem, pokupila odande i možda usvojila je u Pazaru, da kažem, primenjuješ ili nosiš. Pa, iskreno da kažem, jesam uzela jednu stvar od njih. To je ono, bukvalno, poštovanje i kultura do najmanjih detalja. S tim da, naravno, kad se obraćaš i pričaš sa starijim, da je to totalno ono, sve, znači, prekrštene noge nikako. Nema. Sve te stvari koje su... Doktor Mileusnić je rekao da ne prekrštamo noge na kičme kad se oko toga. Mislim, to su sve neke stvari, onda to neko lepo obraćanje, taj neki pristup koji je stvarno meni u početku smetao, iskreno, zato što mi dolazimo iz Pazara, tu je nekako ono sve ono u fulu, znate, upoznate se ti, ali kad dođeš i onda se nekako sa svim tim uklopiš polako, počinješ da prisvajaš te stvari i da ih sprovodiš u to mesto gde živiš. I onda to mi se najviše svidelo. Jel imaš dečka? Nema. Jesi imala nedavno? Ne. Nikada? Jesam imala, ali... Kako izgleda tvoj odnos sa dečkom kad imaš dečka? Pa u veri, znači u islamu, je najviše bitno to upoznavanje. Upoznavanje, ta priča, to kako sve to ide sa dijalogom i svim tim, tako da to je ono srž svega toga. Znači, nema, kao što smo i pričali u Novom Pazaru, nema dodira, samo čisto ono kao ja i se nada sada. Molim me. Nema apsolutno dodira, ni za ruku. Ni sa dečkom se nisi rukovala? Ne. Ja imam studentkinje muslimanke. I znam u Sarajevu, na primjer, da Turkinje iz Istanbula dolaze u Sarajevo da studiraju, jer ne mogu u Istanbulu da pokažu svoju duhovnost. Jer Kemal Atatürk ih je otkrio i, kad gledate naše turske serije, sve su otkrivene. A ti ideš u Tursku koja je, znači, liberalna. Ajde, to mi je nešto nije jasno. Što nisi u Sarajevo otišla, nego u Istanbulu? Nisam dobila stipendiju, inače. To je pitanje. Što to ideš, inače? Žurnalistiku. Aha, kolegini. Šesta žena. Da, zanimljivo. Inače, kad sam ja otišla u Tursku, marama je bila, to je počela da bude dozvoljena, tako da sam baš došla u pravo vreme i sve je bilo totalno u redu. Ti si donela pozitivan pomak. Nadam da vas pitam, kada je devojka pokrivena, ali to je znak muškarcima koji nisu muslimanske veroispovesti da je ne prilaze? Pa ne, baš tako bukvalno, ali zaista sama ta pravila u komunikaciji između devojaka i mladića, devojaka koje se pridržavaju islamskih pravila, je takva da, evo, čuli ste, i prosto je to, mora se kretati u nekim drugim okvirima, zvaničnim okvirima, poslovnoj saradnji ili tako dalje. Sasvim je druga stvar i stvar privatnih nekih ličnih afiniteta i emocija, kako će se to dalje razvijeti. Hoće li se razvijeti u nekom pozitivnom smislu uzbližavanja, upoznavanja, sticanja novih znanja ili, ne daj Bože, u nekom negativnom smislu. Mislim, ali to je život... A ljubav, ako se desi ljubav... Ja kažem, ljubav je ta, može da bude ta inicijalna kapisla od koje se kreće za dalje interesovanje i približavanje, ali kažem, tu treba mnogo mudrosti, mnogo... Ako se dogodi ljubav i razvije se taj odnos, onda se odmah ulazi u brak. Pa, mislim, svaki neki bliži kontakt devojke koja je pokrivena sa mladićem pre braka je zaista nedozvoljen po islamu, a samim tim ako je ona pokrivena i želi da slijedi ta islamska pravila onako kako treba, ona to sebi neće dozvoliti.
I to je ono što je najbitnije. Pa najlepša ljubavna poezija na svetu je arapska. A da li taj muškarac zaista čeka tu devojku za to vreme? Da. Pa dobro, Mara i ja smo razgovarali sa mnogima letos i imamo i jednu priču koja, mislim, muškarci... Imaju dvostruke aršine. Da, da. Ja se kažem, opet, to su lični afiniteti u pitanju, ali ako će se neko pridržavati tih... Znači da meni tu neobično, on će da čuva tu svoju devojku do braka, ali bit će sa nekim drugim možda. Koje ne žive po tim principima. Ja sam zaista. To bi možda neki ovako... Doktor socioloških nauka mogao da priča na tu temu. U sljedećoj emisiji budu dva muškarca po njih razdravljaju. Najbolju tako. Neki dobar poznavalac, možda, eto, baš onako pravi poznavalac te problematike. Ja pričam neko svoje životno iskustvo i viđenje i ono što, koliko ja znam. Tako da, eto, to je to. Jeste plivali u moru kad ste bili mali? A nisam neki ljubitelj mora. Ali reka, bazen. Da, jesam, kako da ne. A sada ne možete? Pa može, može. Postoji odeća za... Postoji odeća. Specijalnog materijala, dakle, s kojeg se voda brzo sliva i onda čak i nije naporno da se pliva u njemu. Ja sam, to mi je bio najveći šok kada sam u Emiratima prvi put vidjela žene koje se kupaju. Pominjali smo toliko puta marame. Sada me zanima mnogo i pretpostavljam sve nas razlika između feređe, burke, marame. Također postoje... Zar. Postoje dame koje imaju otkrivena lica potpuno. Postoje dame koje imaju samo otkrivene oči. Postoje žene koje imaju također one maske da mogu da vide samo gore i samo dole. Dakle, nikako pravo. Da li je i to stvar izbora, gde se šta koristi, da li u pazaru ima svega ili dame nose samo marame ukoliko su odlučili. A možda bi bilo dobro da nam objasnite šta je šta, da naučimo nešto. Kao i marama, i to je ono stvar izbora. E sad, prije nego što to kažem, moram da naglasim da je u stvari islam samo vraćanje u to prirodno stanje čoveka. Znači, ništa što treba da te, ne znam, baca u nešto što nije neprirodno. To je samo prirodno stanje. Izvini, moje prirodno stanje je dodir i zagrlja je vrlo. Da. Ali dodir, taj prvi dodir koji se uspostavi sa mužem prilikom tog prvog dodira, je nešto što ti izazove posebno osjećanja i to je ono najlepše što uvek pamtiš. Čekaj, ja mislim da nema religije koja propagira seks pre braka. Vi samo seks, Nataša Rijević. Ja ovdje pričam o marama. Pa ne, sve jedno, ali mislim da to nije samo... Nataša, samo seksu pričam. Da, od uvek. Da, ja sam poznata po tome. A mogu da dobijem odgovore na pitanje? Ne, šta hoću da kažem, mislim da ne treba da insistiramo sada na tome da je to neki specifikum islama. Prosto nijedna religija govore sve o tome. Naravno, to je samo vraćanje u prirodno stanje čoveka. Znači, samim tim, slobodna volja jeste samo... Ja se izvinjam, u našoj veri vrlo mogu pre braka da se dodirnem sa nekim. Ko ti je to rekao? Još nešto bih mogla o tome da kažem kasnije ako mi dozvolite. Vezano za sviđu. E sad, kao i to... Hvala. Kao i to, i sam taj izbor je prirodna stvar kod čoveka. I onda... Šta označava? I u čemu je razlika između svega ovo što smo navjeli? Možda ćeš nam dati sad još neke prirode. Razlika je verovatno u mestima. Koliko ja znam, na primjer, kod nas je... I kukavni milje, da. Jeste, kod nas je normalno da može da nam se vidi lice. Ali lice se vidi, dobro. Nužda, jel mogu samo da dodam ovo, pa ti nastavi priču, izvini. Znači, po Kur'anu, jasno rečeno, kur'anskim ajetom, lice i šake mogu biti otkrivene. Znači, sva ta dalja pokrivanja, to je taj neki kukavni milje. Ali kaže i odeća koja ne pokazuje obrise tela. Ti si bogale, znači, jeste, jasno da bude prozirno da se lipi, da. Ruke, struk, grudi, noge, znači obris tela se vidi. Ne, ali to ne ukida modu, doterivanje, lepotu. Pola sata je namještala ovaj fantastični. E, to smo, Maja, ja sam rekao da ćemo odbiti to. Ja sam to ubijala, gledala. Više si se namještala nego ne. Ok, ja neću dobiti svoj govor. Ne, dobro, ok, ajmo da. Zar je prepočeo. Imamo street wall, kažu da imamo zanimljive komentare. Čini mi se da je veoma interesantno za sve vas. Svaka čast za temu, izvinite, imamo komentare. Svaka čast za temu, konačno neko u Srbiji priča o ovoj temi na normalan način. Majo, ti si najbolja. Dobro. Hvala. Ako možete, pozdravite dame iz Novog Pazara. Pozdrav za dame iz Novog Pazara. Selam aleikum, mamela. E, neverovatno koliko su prekrivene žene lepe.
Hvala lijepo. Najlepše. Prvo ne vidi se ni da su debele ni mrseve, kad sam gledala sve onako. Oči predivne, uvek sve imaju divno našminkane oči. Idu ko kraljice od Sabe sa belim rukavicama i na troje dece u Dubaju dobiju besplatno države ženu sluškinju, na šestoro dece dve. I njih idu ovako ko kraljice od Sabe. Nijedna teža od Gučijeve tašne ne nosi u ruci. Izvini, oni muškarci nose, ili tako, decu sve guraju, a ona ide, a rob ispred nje i ona viče, jes, madam, jes, madam. A ja se mislim, ja emancipovana, pa sa po 30 kila vode, ruke, spijače, troje dece, ni jednu sluškinju. Izvinite, htjela da se udam tamo i da pređem u ovaj... Išla sa dve čerke, a oni su svi nudili 100 kamila za čerke, niko mene polovnjaču nije hteo. Zato što su plavuše. Eto, da. To Maja nije sam... Vezano za ovu priču o hidžabu. I to nije nešto što je karakteristično samo za islam. Islam je to upotpunio i ozvaničio kao strogo pravilo. E sad, Hazreti Merijem, odnosno Marija, majka Isusova, Isa, pejgambera, ona je bila pokrivena. Određene jevrijske skupine i dan danas imaju stroga pravila o pokrivanju Amiši i ko još. Dakle, ima tih skupina. To je nešto. I sve monoteističke religije propovedaju čednost i skromnost. Zato što je kosa bio obeleži putenosti žene. Ali to nije pretvoreno u strogo pravilo kao što je islam upotpunio to i to je jedno od... Ali vi izgledate vrlo decentno, vrlo tradicionalno. Ti izgledaš vrlo moderno u svemu tome. Znači, moguće su razne tu kombinacije i sve to. I sad kada je Maja pomenula Dubaji, tamo se zaista mogu vidjeti žene u prodavnicama najskupljih nekih artikala koje će obući ispod. Prosto i to je ono što je nama nevjerovatno. I da, i bit će lepe za svog muškarca kada dođe u kući. Dakle, ona sve ono što nosi ispod Dubaje jeste ono što je za porodicu prijateljice. I kod drugarice igraju trbušti ples, puste muziku, sve to tako. Samo nije bitno da bude javno. A mi sve znamo, ne znam što smo vas zvali. A mi smo čak učili našto zvali. Isticanje superiornosti i bogatstva je također nešto što je pokuđeno, što nije pohvalno. I bez obzira koliko neko bio bogat, da li je neko u poziciji da vlada nad nekim, nad većom ili manjom skupinom, kaže se da prosto kod Boga on neće biti na nekom posebnom mjestu ako bude sebi dozvolio da bude osion prema ljudima koji su njemu podanici i tako dalje. Imamo tih primjer u ranoj istoriji islama da su ljudi bili u stanju, znači pravedni vladari, bili su u stanju da kuvaju ručak siromahu ispred šatora dok njegova žena pomaže u porađenju žene u šatoru. Dakle, sirotinji. Ljudi ne znaju da je on vladar. Tek posle oni to saznaju. Dakle, to su neki svetli primjeri. Za ona ljudska dobra koje su zapravo propagirana svakom dobrom filozofijom, svakom dobrom teorijom. Kako smo onda došli do fundamentalizma? Još malo o modi, kad smo već pomenule, malo pre smo pričale pred emisiju. Između ostalih, ja sam pročitala jedan tekst da je izmišljen neki potpuno novi lak za nokte. Jer vi kad se umivate, jel tako, mora svaki deo ruke, dlana, znači da voda ga dodirne, nokat ne može ukoliko ima ovaj običan lak za nokte. I zato je smišljen neki poseban lak za nokte koji je apsurdno ili šta li radi, ne znam ja. Jeste čule za to i da li vi koristite uopšte? Ja kažem wow prvo, gde može da se nađe. Znači, prvo da objasnim, pošto ti izlaziš na molitvu pred najčistijim, pred stvoriteljem tebe, ti treba, to jest, moraš da budiš u najčistijem stanju. I zbog toga voda mora da jednostavno čisti svaki deo tvog tijela. I onda, upravo zbog toga lak ne može da smeta, jer ne može da prođe voda kroz njega. E sad, ukoliko postoji takav lak, naravno da bi ga uzela, mada ja ni ne koristim, tako da... Ali treba negovati, zaista, jer i to je pravilo. To sam čula da recimo muškarci u islamu jako drže do toga kako izgledaju ženine ruke.
pošto je to vidljiv deo tela i da imate posebne metode negovanja ruku. Kažite, podelite nešto sa nama, koje ono sudovi i ostale stvari. Kažite nam neku lepu stvar. Pa evo, kako je rekla gospođa Maja, znači, ne samo to, nego imaju lepo sluškinje koje... Šalim se, mislim... Sve je to totalno normalno. Živimo u istoj sredini, iste stvari čak i radimo, iste peremo sudove, iste... Znači, nema nikakvih nekih posebnih tretmana. Miris i ulja, nemoj, čekaj, razadine priče. To su tajne. Znači, neki prirodni recept i sve to... Pa da, ono kao, to je svima nama poznato, znači, možda limun, možda, kako to već, neka kombinacija vazelina, limuna, meda. Eto tako. I malo revnosnije negovanje. Malo revnosnije. Masno, ulje i med, ne zaboravite. Dobre, a kako izgleda tvoj društveni život u gradu, na primjer, gde studiraš, i kako izgleda u Novom Pazaru? Ili izlaziš uveče? U Turskoj malo manje, zato što imam dosta obaveza zbog učenja i posla koji sad tamo nekako pratim. A u Pazaru... Svaku noć. I ono, baš sam, i smetam i ponekad, zato što stvarno svaku noć imam zaista veliko društvo i zaista nas puno ima. I onda ono, bukvalno svaki dan dolazim kući, ok, vidim se sa roditeljem, onda posle odmah izlazim. I totalno je normalno, videli ste, znači onaj dan kad smo sedeli... Da, i posle je bio moj rođendan, svi su pili sok od breskve, gusti, ja jedina popila rakijicu. Sramite. Da što si u Pazaru slaviš rođendan, mislim. Da, da. Nije, bili smo na festivalu Stari grad. Pre toga je pojela 20 manti, ali o tome ne moramo. I manti, a jagnjete mi će vape, sve si zaboravila. Treba samo reći za one koji ne znaju, Pazar je grad mladih. To je jedna od retkih sredina koja ima statistički, demografski, dosta mladih ljudi i zaista bi bilo neobično da nemate vrlo aktivan život. Ali kako se to uklapa sa porodičnim normama, sa strogim vaspitanjem? Da li je strogo vaspitanje? Pa meni lično, sad ja iz mog ugla da odgovorim, roditelji mi zaista nisu strogi. Vrlo prihvataju sve stvari koje radim i vrlo me podržavaju i to nekako meni i ide uz ruku i sad da nemam takve roditelje možda ne bih mogla ni da budem ni da radim ovo što radim i što ću raditi ako Bog da. Tako da, eto što se meni tiče, nikako toga nije bilo. Nigde neke prevelike strogoće niti nekih pravila i ti svi stvari. Vrlo slobodno živimo, vrlo ono slobodno pričamo. Tako da nikakav nije problem. A sutradan, pošto studiraš žurnalistiku, sutradan, na primjer, ti se ukaže prilika da radiš u elektronskim medijima, konkretno evo na televiziji. I, na primjer, dobiješ posao svojih snova, autorsku slobodu, ali ti traže da skineš maramu sa glave. Aha, šta bi se ono dogodilo? Pa naravno da ne bi. Ne bi. Jer ja sam pre pokrivanja radila na televiziji. I onda kad sam htjela da se pokrijem, pošto tad kad sam se ja pokrivala... Uopšte pokrivena žena nije radila na televiziji. I bukvalno su mi otvoreno rekli. Hoćeš se pokriješ, onda žao nam je. I ja sam rekla ok. I meni su to danas rekli. Ako se pokriješ, ne možeš uvijek. Ali malo se vas ne razlikujete. Malo. Šta stoji iza odluke? Rekli ste da neke žene skinu maramu. Šta stoji najčešće iza takvih odluka? Pa ja, kao što sam rekla na početku, znači to je bilo moje istraživanje. I meni se to svidjelo sa te strane gde sam ja istraživala. Kasnije sam tek videla šta je u stvari marama. Kasnije sam, sve nekako je išlo postepeno. Kako sam se sve više i više zaljubljivala u Boga, sve sam se više i više zaljubljivala u ono što mi je On kreirao. Bukvalno. Svaki put gledam kako ću da izgledam da bi se njemu svidjela i onda je to nekako meni više raslo u neku ljubav. Tako da mislim da ljubav stoji. Da, pitala sam te za ovo što odluče da skinu maramu. Da? Pa, ako znaš neku koju. Ja lično stvarno ne znam neku ko se otkrije, onda ne bih možda mogla da odgovorim na pitanje. Možda ako je neko bio prisiljen na to, nije bilo njegovo izvorno osjećanje. Znate vi možda neko? Lično ne znam, ali razmišljala jesam puno puta, jer kad bih čula to, to bi me postaklo na razmišljanje. Šta je to moglo nekog? Ja ne znam, nisam imala prilike da slušam i da se sretnem sa nekim direktno, pa da razgovaram sa nekim ko je to učinio. Ali može da se desi vjerovatno da... Nije bio sasvim sigurno. Ja se izvinjam Aleksandru Filipu. Ili ko zna. Znate, sve je to i nekako... Ako se mu snima kao da za Srbina, da li će se i dalje pokrivati? I meni je super, pitajte kako idu kod frizera. Izvinite, i da li postoji neka kazna za dodir s muškarcem pre braka ili kazna za javno otkrivanje? Evo imamo tri pitanja. Dobro, javnog otkrivanja nema. Prvo ne živimo u šerijatskoj državi. Takav kazna ne može da se ispolji. Moje mišljenje je takvo. Dobro. Ono...
tako da nema neki, ne znam. Zvanično niko to ne može da kazne. Kod frizera ne idete? Idete? Kako ne ide? To je obavezno. Obavezno. Da, naravno, mislim, ti moraš da brineš svom telu i o svemu što se nalazi na tebi. A kako, odeš ti kod frizera i frizer te vidi? A žena? I prilagođeni su određeni saloni, imaju ovaj... Nije u izlogu sve. Drugačije malo i kao neku prostoriju pre, pa onda tek se uđe u drugu prostoriju i to je sve... Znači, nekada opterećuje sve to. Da, to su se neke taktike. To je neke malo više u formama. Je vas nekada opterećuje to? Sad vi treba da uđete da vas neko ne vidi, da... Meni je već drago zbog toga. Ne, ja ne mogu da... Jo, pa znate da ste u pravo. Ne, ovo mi s viklerima i uđe neki čovjek i pomoja. Meni stvarno, znači, ko zna zemlanja više ovdje. Svaka čast. Znate šta se meni čini? Meni se... Mi vrlo često tumačimo islamsko društvo kao veoma patrijarhalno i žene potpuna smernost. A meni se čini da je to u stvari jedan prikriveni matrijarhat. Da vi zapravo donosite mnogo važnih odluka. U iranskom parlamentu ja sam bila fascinirana. Ima procentualno više žena nego u srpskom parlamentu. Ima više žena reditelja nego kod Srba. Ima više žena. Jedina šefica delegacije na univerzijadi dolazila je iz Irana. Njihove sportiskinje su pokrivene, se takmičile u tekvondou, ali kad zunu, brate, što bi rekli, to nazvala i bile su prvakinje. Dakle, imam utisak da su žene prilično jake, tamo samo što je to sad jedna forma koja nama ne odaje takav utisak. Ja moram da kažem tu da je to upravo, po mom mišljenju opet, da je to upravo pravi pokazatelj kako u islamu se zaista žena... To je sve ravnopravno, bukvalno. Znači, i u islamu je to tako. Znači, žena i muškarac imaju ravnopravnu odluku za sve te stvari i nema tu nekakvog tog da žena više vlada ili muškarac više vlada. Uvijek se nosi time da, ne znam, muškarac više može da ponese, a žena da podnese. I onda se tu nekako to ravna. Tako da nema nikakvih ti stvari da, ne znam, ako je žena u tome i tome dobra, ne znam, kao političar, kao to, naravno da će ona da iznese tu stvar. Muškarac je dobar u kuvanju, pa kuvaj. I mislim, to su nekako i toga. Ima, verujte. Mi nastavljamo da pričamo u toku reklama. Tako, reklame, imamo milion još pitanja, još malo vremena. Predrasude sa koje god strane da dolaze štete ljudima i kada, zahvaljujući činjenici da postoje mediji, vidimo žene u Afganistanu i znamo i čujemo da ne smeju da izađu na ulicu ne samo nepokrivene, nego da su njihove burke, čak imaju metalne rešetke, a da po muževljevoj smrti nemaju više nikakva prava, ne mogu da se zaposle i bukvalno umiru od gladi jer su potpuno obespravljene, vrlo često se to izjednačuje sa ženama u islamu. Mene sad zanima šta vi kao pripadnice islamske veroispovesti kažete o takvom tretmanu žene i da li se može staviti znak jednakosti? Pričam ja? Naravno. To je nešto što je zaokupljalo moju pažnju takođe baš dosta. Biću brza, pošto znam da nema mnogo vremena. Neke dragocene detalje o tome i važne informacije sam dobila čitajući prosto beletristiku. Čitala sam roman Haleda Hosinija, 1000 čudesnih sunaca. To me je podstaklo da malo dalje tragam po novinskim člancima, po naslovima, po internetu. Slučaj Ajše Bibi je jedan od ko zna koliko hiljada slučajeva ugrožavanja i njenog integriteta. Ona je zamalo umrla dok je nisu pronašli vojnici devojke koja je ostala bez nosa. Mislim da se tu ne radi ni o čemu drugom do restriktivnom tumačenju verskih pravila. Fundamentalizam je nešto mnogo šire, temeljitije. Ja sam fundamentalista, verujem da je i Nusreta fundamentalista, neki fundamentalizam u tom nekom drugačijem značenju. Ovde se radi možda i o zloupotrebi položaja u određenim teokratskim krugovima, ali
najviše o kulturnom miljeu u kojem se to dešava. Čak kažu da nije u svim provincijama isti procenat tih negativnih stvari koje se dešavaju, smrtnosti, zlostavljanja, maltretiranja i tako dalje, nego recimo u Kabulu je sasvim druga priča, a u onih tamo 30 i nešto 40 provincija je sasvim druga priča. I to je nešto što pročitala sam i to je nešto što najpametnije vezano za položaj žene u Afganistanu što sam mogla pročitati, da neke stvari treba prepustiti vremenu, ali i njima samima da pronađu okvir u kojem neke stvari mogu mijenjati, jer zakoni su promijenjeni. Zakon žene u islamu da se bore za svoje pravo? Pa naravno, pazite, oni da bi izašli u susret i da bi udovoljili minimalnim zahtjevima Ujedinjenih nacija i Evropske unije, oni su čak i osnovali ministarstvo koje bi trebalo da brine o tim stvarima, onda su ženama formalno dali mnogo veća prava. Postoji zakon protiv diskriminacije. Sve se u realnosti sporije realizuje nego što je taj... To je uvek u stvari tako u svim segmentima. A to je sve zbog ljudi, jeste. A ljudski faktor. I sve je, najvažnija je porodica. Žena može samostalno da radi ako ima podršku porodice. Ja mogu kao jedna od pet žena, onako neskromno, da kažem da je ovo bila jedna jako bitna tema i da mi se svi treba budemo zadovoljni da smo pokrenuli ovu temu s obzirom da svi živimo u jednoj zemlji. Kako je bilo u Novom Pazaru? Pretpostavljam da si rekla da ideš na prvu televiziju, emisiju Žene. Pa iskreno, cijelo večer sam molila Boga da nestane struje u cijelom Novom Pazaru. 3 sata. Ali to se nije desilo. Imala si malu tremu, ali vidiš da je to sve... Imala si tremu, ali šta si nam rekla za vreme reklama? Rekla sam vam, što ću sad naravno opet da kažem, da pre nego što to kažem, reklama onog najlepšeg, to je stvoritelja, ide kroz ljude. A meni je vrlo drago što ste vi učestvovali u tom marketingu i što smo baš večeras... Ovo nije bio marketing, ovo je životna priča, ja bih tako rekla. Životna priča, ali opet niko u Srbiji, to je vrlo često možete da naletite na neke predrasude, ali opet ovo je reklama preko Prve srpske televizije koja je prvi glas Srbije, naravno, nekako glas Srbije koji ide svuda. Ali ja mislim da je ovo reklama za toleranciju, za međusobno upoznavanje, za učenje o drugim kulturama i da bi to isto i ti radila sa svojom decom u odnosu na nas. Ja moram nešto podelim sa vama, devojke. Ja sam u 16. godini bila zaljubljena u Keta Stevensa i kada je on prešao u islam, ja sam htela da to isto uradim. Ovo je ujedno i kraj naše emisije. Ja samo želim da kažem to što smo se videli i časkale u Novom Pazaru za vreme Starog grada. Molim vas, dođite sve na Stari grad sledeće godine, to je ove godine. Hvala najviše, hvala. Hvala vam na poverenju. Hvala vam.